će biti Milovanović. Milovanović. Sad je u
Stano u Leškog grada. Jana Milanović. Stano u Leškog grada. Znači, bio je doktor Zvezde posle Nešića, e pa njegov sin. Igrao je u IMT, pa je pokidao ligamente, pa je sad je u Nešiću. Prošao bi da gledam, nego ovaj... Ali je 97. Ja sam imao Zbarića i sad veli, odem na bus, treba gledaj pola kilometra. Dobro, gde? Rešač, što mi radi? U studijenskog grada, kad si te klinio za nato, sad sam ovde, kuna banu. Ovo je daš, to što je u autobusu niče. Preselili ga ovo, da piša, voli ga ovo. Deca me presela ovde. Preselili ga ovde. Nisam ovo vreno. Nisi ovo vreno. A šta sad si? Sad sam tu u gori. Izbaci, beži. Beži na banu. Sad si preko putane, bolje ti ovde kakav vreno. Jasno. Ja idem tu, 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 i sad sam došao autom, jer trebam prešati pola kilometra da dođem u autom. I sad sam došao autom, da idem u Košumarskog ili da idem tamo do Mehane pa da se vratim. Da. Sam se mi dao obak ovo. Ovi su mogli da daju još dva. Objektivno je to. Ja kažem tako što je objektivno. A šta ti je na Marakani bez da puno pivo? Ko je to pivo? Ovde bar ima malo. Može, može. Slobodno. Nije još počelo. Znaš, gde je osnovna? 5-1 ovde bilo za pocit. 5-1, 5-1. Čuj, znaš gde je Radić? Znaš gde je Radić u pogrešu? Bolje da su i tamo ubacili u pogrešu. Sud, tere, bio ja na terenu. Sud, tale, jedna goća. Sve u... Ovo je kako... Ovo je sad vanovo brdo dobro. Ovo je vanovo.
će i mikrofon. Ima, ima. Vodite računa. Vod, mora da vodi. Pa co? Ja, vodi, brate. Ne bi seo pored tebe, ali ne rođe. Vodi, ne pičko. Pele. Jaj, pele mi negde, vidi. Co, daj mi novine negde. Od, da, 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 je, sine. Od, da, ti čovjek ko nema. Kako nema mi pičko? Kako ti je? Ne bi da dam novine, nemam ja. Ne si, sine. Sedi ovdje, je, ovdje. Jedino, ovdje to. Hačiš, ne. Pele, jedino ovdje. Pele, doći, sine. Dođi, mali. Kakav je Pele, znači na ljudi. Što ne gaži? Gdje si? Nemoj da komentarite što imam. Šta će ti sunce, bre? Ne smeta mi, Pele. Te neko dira. Ajde, staj, o! Ajde, crno-beli! Gledali smo zajedno. Nisi ko se gledao? Nisi. Ajmo, cua! Tako je sudija. Štimo.
Maxo, Maxi. Thank you.
za 10 dana će početi Zadnju minutu krivi 5-2. I onda je prvo prvo da je vidi jer je jedan 21-0.
Thank you.
Guys!
To jeste bili na prihodaje, smo bili na prihodaje. Ja nisam bilo, ja nisam bilo. Ali ti moraš da svojataš svoj klub. Ne da... Ja odite! Ja odite! Jimmy! Hey, Jimmy! Jimmy! Oh, right.
Da prvo. Ime, vodi ga.
Thank you.
Ha, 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 ha.
Чуки! No.
Ah!
Thank you.
Hvala što pratite kanal.
Thank you.
se ne okrene da je Druga!
Thank you.
Thank you.
Peđa!